la silla de la cepita. Sabe que mami, yo te voy a dar un coche. Nai. Više sam mrzeo kuneti sa majku, poslije neko je gledao, da uradio sam uvek na uvodnoj reprizu i to te praznike. Ali, kamijera i teretana za uvodnu prvi, drugi, treći, pa sam tri dana teretana. Ne znam šta ću s glavom, ja sam veliko sati kada ne vezim. Ti mene udaraš po faci? To nije isto tebe ovako, ti mene udaraš prstima u ovdje. Šta lupaš ovako, sad te odjeći isto, evo. Dobro, dobro, dosta. Dosta, a? Ti me ne roziraš tako, imene ti sad...